Ne bi trebalo da krenem, pošto je njena prodavnica daleko odavde, pa dok stignem tamo već će da bude 3. Krećem ja. Ćao. Hej, ćao Franki. Ćao Preta. Ćao. Hajde dođi, moram sve da ti ispričam. Preta vidi, ovako, molim te, možeš da pričuvaš radnju. Ja neću biti tu, a moja šefica odlazi. Tako da, ja idem kod moje rođake, jer joj nije dobro, nema ko da je čuva. Pa trebam da joj donesem mlijeko, vi znaš već. Dobro, nema problema, samo mi objasni kako šta, znaš već te stvari. Da, naravno, sve ću da ti objasnim i pokažem i možemo da se bacimo na posao. Da, naravno. Dođi u obilazak prodavnice, sve ću da ti objasnim. Okej. Dakle, ovako, krenut ćemo od zečeva. Zečevi stoje, ovdje im je kavez, kod ovog liftića. Ispod njih je maca. Maca se zove Kitty. I da, zečevi samo hrani šargarepicama. Hrani ih šargarepama i da im da piju samo vodu. Ovdje dole je maca Bella. Ona je jako nežna. I obe dve mace moraš da hraniš gramuljicama. Da im da piju mleko 2 puta nedeljno i u ostalim trenucima im daj vodu. Sada prelazimo na glavnu atrakciju, a to su konji. Oni se najviše prodaju, zato njih imamo najviše. Stalno nam stižu novi. Ali ove nedelje neće stizati, tako da će da ti bude lakše. Krenut ćemo od Pegaza Sunčice i ovo je njeno malo ždrebe. Još nema ime jer je staro tek 2 dana. Ovo je ljubičasti jednorog. Zove se Ljubičica. Ovo je jako slabašan konj. On skoro ništa ne jede, tako da ne moraš da mu daš puno hrane. Ona se zove Sabrina. Ovo je poni. Ona se zove Lala. I napokon naš najlepši konjić, tačnije jednorog. Ona se zove Pinot. Tu gde ti stojiš su stvarčice za ljubimce. Tu ljudi kupuju džidža-bidža i sitnice. U redu, a sa čime hranim konje? Pa naravno sa senom i oni piju ovu vodu, da. Dobro, snaći ću se ja, hvala ti puno. Ne, hvala tebi puno. Kao što rekoh, hvala tebi. Prvi dan. Ovo je baš teško. Prvi dan sam došla jako rano. Morala sam da se budim u 5:30. Baš je teško. Umjesto da ja jedem, ja hranim životinje. Baš je slatka ova maca. Slatkica mala. Joj, zaboravila sam koliko koštaju konji. Ona mi je sve napisala na papir, ali je ta gospođica bacila papir u đubre dok je bacala druge račune. Nadam se da danas neće imati puno mušterija.